Gagić i Gani prišao je Mensuru i Derpašiću želeći da razreše sinoćnu svađu, međutim oni su se još više posvađali. Uvukli ste me bez razloga, ja ti ni jednu lošu reč nisam rekao, vi ste me ubacili u priču bez potrebe, rekao je Mensur. Ko je koga juče prozvao prvi, budi realan, rekao je Gagi. Ti si rekao da se ja njoj podsmevam, dobili ste pitanje sinoć zašto je Mensur uvučen u priču. Vas boli moja pozicija, rekao je Mensur. Ti si za mene u istom košu sa Đedovićem, on ti je mentor, rekao je Gagi. Mensur je zamerio Mini Vrbaški što su mešalo njegovu svađu sa Gagijem. Ne treba da me pravdaš, ostavite me na miru. Šta ima da pričaš? Vidiš da pričaju priču koja njima odgovara, rekao ju je kratko Mensur, dok vam ova situacija ostaje dostupna kroz dva video prilog.